Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo jednu diferencijalnu jednačinu razdvajanjem promenljive. Za početak ovde želimo da prebacimo jedan od ova dva sabirka sa druge strane jednakosti. Recimo možemo ovaj prvi sabirak da prebacimo i onda ćemo imati da nam sa leve strane ostaje y puta koren iz 4 plus x na kvadrat dy, da je jednako, čim ovo prebacimo sa druge strane, postane negativno, pa će biti minus x koren iz 5 plus y na kvadrat dx. I sad sve želimo da promenljive y budu sa leve strane, sve promenljive x sa desne. Znači, bukvalno celu jednačinu ćemo da podelimo sa koren iz 4 plus x na kvadrat, da bi to koren iz 4 plus x na kvadrat koje se nalazi ovde zapravo prešlo sa druge strane, i da podelimo istovremeno i sa korenom iz 5 plus y na kvadrat, time bukvalno dobijamo da ovaj koren pređe sa druge strane. I onda ćemo imati da je to y dy, a ovo kada pređe sa druge strane, s obzirom da delimo sa tim, bit će da je dole koren iz 5 plus y na kvadrat, da je jednako, sa desne strane će ostati minus x dx, znači evo ga, minus x dx, i kada podelimo sa 4 plus x na kvadrat, koje je nestalo sa leve strane, pojavit će se sa desne, dakle bit će koren iz 4 plus x na kvadrat. Sljedeća stvar koju mi želimo ovde da uradimo jeste da ovo integralimo, dakle integralimo levu i desnu stranu, i potrebno je da nađemo čemu je jednak integral od y dy kroz koren iz 5 plus y na kvadrat, i da je jednako minus integral od x dx kroz koren iz 4 plus x na kvadrat. Sad ovo ne može da se reši, nego ćemo morati da uvodimo smene. Imaćemo smenu za prvi integral, da sve ovo dole što se nalazi u korenu mora da bude jednako nekom novom slovu, recimo slovu t, pa ćemo reći 5 plus y na kvadrat jednako t. To kad diferenciramo, izvod od 5 je 0 jer je to konstanta, izvod od y je 2y dy, da je jednako dt, podelimo ovu jednako sa 2 i dobijemo da y dy jednako 1 polovina dt. Zašto je to važno? Pa mi ovde gore u integralu imamo y dy, pa ćemo to da menjamo sa 1 polovinom dt. Isto to uradimo i u drugom integralu, dakle uzmemo smenu da je 4 plus x na kvadrat jednako nekom novom slovu, recimo slovu c, pa diferenciramo, izvod od četvorke 0, izvod od x na kvadrat je 2x, pa će biti 2x dx da je jednako dc, opet podelimo jednačinu sa 2, imat ćemo da x dx jednako 1 polovina dc. Dobro, i to je sada dalje jednako, dakle imat ćemo integral, umjesto y dy pišemo 1 polovina dt, a dole ćemo imati koren iz, umjesto da pišemo 5 plus y na kvadrat, pisat ćemo t, da je jednako minus integral, umjesto x dx pišemo 1 polovina dc, a dole ćemo imati koren iz 4 plus x na kvadrat, ćemo menjati sa koren iz c. I sad šta imamo? Ovu jednu polovinu možemo da izbacimo ispred integrala, dakle to će biti 1 polovina integral od ovo dole koren iz t, mi gore kad ga podignemo možemo napišemo da je to t na minus 1 polovinu dt, i to treba bude jednako minus integral, u stvari ovde smo mogli također da izvučemo jednu, minus 1 polovinu ispred zagrade, pa bi to bila minus 1 polovina, gore bismo imali c na minus 1 polovinu, pošto ovo koren iz c kad podignemo gore, to postane c na minus 1 polovinu dc, i onda primenjujemo onu standardnu formulu ako imamo integral od x na alfa dx, da će to biti x na alfa plus 1 kroz alfa plus 1. Dakle, to će dalje biti jednako 1 polovina puta, kad primenimo tu formulu na prvi integral, to će biti t na minus 1 polovina plus 1 kroz minus 1 polovina plus 1. To treba bude jednako minus 1 polovina. Istu formulu primenjujemo i na drugi integral, bit će c na minus 1 polovinu plus 1, i dole će biti minus 1 polovina plus 1. Odnosno, ovo minus 1 polovina plus 1, to kada bi se sabralo, dobije se 1 polovina. Pa se onda skrati ova 1 polovina i ova 1 polovina, a također i ovde ćemo imati 1 minus 1 polovina, da je to 1 polovina, pa se skrati ova 1 polovina i 1 polovina,
Takođe i ovde ovo jedna polovina. Dakle, dobijemo da je ovo t na jednu polovinu. Treba bude jednako minus c na jednu polovinu i plus konstanta c. Trebalo bi da pišemo konstante c i ovde i sa leve i sa desne strane, ali ja ću napisati samo sa desne strane, kao da se ta konstanta dobija kad se konstanta koja bi trebalo bude ovde sa leve strane i ovde sa desne oduzmu. Ajmo sada da vratimo smene. Rekli smo da je nama t zapravo koren iz 5 plus y na kvadrat, dakle to će biti koren iz 5 plus y na kvadrat. Pardon, t je samo 5 plus y na kvadrat, ali koren iz t je koren iz 5 plus y na kvadrat i to treba bude jednako minus korenu iz x je 4 plus x na kvadrat i plus c je 4 plus x na kvadrat. Dakle, vraćamo smenu i onda sad ovo možemo prebacimo sa leve strane. Imaćemo zapravo da je koren iz 4 plus x na kvadrat plus koren iz 5 plus y na kvadrat jednako konstanti c i ovo je opšte rešenje naše diferencijalne jednačine. To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.